Vidite, ovo čekanje već sat vremena da se otvore ulice. Sat vremena, čao. Nas troje smo ostali zaglavljeni ovdje. On kulira, ona ima brige, a ja nisam odavde i slučajno sam tu. Evo tamo su čika panduri i oni su pukli od posla. A upravo je jedan od muke otišao da opere kola. Pa da, samo što snima solo. Od muke je krenuo se radu.